Jučer sam stavio, pijem čaj od Herbalife-a. I pokušavam se izbuditi, ono. Jučer sam stavio na deci vode jednu žlicu i bio je ok. Sad sam stavio 1,5 žlicu na 2 deci vode i prejake, ono. Znači, bakat mora ići jedna žlica jer je brutalno jako, ono. Dobro? Šta ćeš snimati? Pa snimamo već. Ajde, ćemo kako... Idemo kupit posuđe. Tanjure. Tanjure. Sad se nalazimo u Lesnini. Išli smo kupit Josipove tanjure za Knor. I sad smo sjeli u restoran. Pojest nešto. Sad ću snimiti Josipa. Ako stignem uopće doći do njega na vrijeme. Pa? Kaj radiš sad? Opet, jel igraš Angry Birds? Da. A jel mogu ja napokon nešto igrati od svih onih stranja koje sam skinula? Ne. Zašto? Možeš, za one neke stvari ti treba internet, se skužio. Dobro, pa neću koristiti internet. Ne možeš igrati bez interneta. Pa dobro, neću igrati tako mi treba internet. Još sam probati igrati, neću igrati. Daj na svaku snimcu ću igrati Angry Birds, ono. Da. Kaj? Pa kaj snimam te kaj, ono. Šta što da... Gledaj kroz rupu. Da vidim. Nešto lijepo. Danko, a gdje je tvoja pizza? Sad će doći. Daj snimi ovo. Pol tog ne jedem, ali nije beda. Šta si to naručila? Naručila sam salatu buf. Buf. Josip. Ella asked you a question on Formspring. What the fuck? I did not. Ella just asked Josip Marić a question on Formspring. Koja je Ela? A ti je Ella? Pa dobro, možete neko još followa. A Kaj piše, no daj pogledaj. kakav si ti kralj, najjači si u spotu, ha, da te vidim na cesti kak se vrpoljiš crkva biti. A baš smiješno kada ono pališ cigaretu, odjednom čips od jabuke počne pada, ha, kakvi kraljevi, ono. Čekaj, mogu bi, dobro, ajde, ne da mislim sad, ono. A glavno da si me ti pitala pitanje, jesi mi to ti pitala? Nisam. Jel ima te fotići wireless? Nema. Idemo jest, Ajde. vidimo se poslije klape. Ajde da čujemo gastro savjet. Pa, Moje žene, kuharice, velike, čistačice. kad bi se mene pitalo, to bi bilo samo piletine zelena salata, ali kad ljudi već moraju. Koliko ocjenjuješ jelo? Ocjenjujem ga sa 2. Umaki se uništio. Dobro, a ja ocjenjujem tvoju kreativnost -2. Jel može jedne palačinke po pola? Po pola, pola jedna čokolade i jedna marmelada šljive ima? Ne, mislim da je miješano. Da? Miješano, može. Može. Malo moraš paziti da držiš kameru zbog sjene, koju sad imam sjene skroz. Približi sad kameru da ti pokaže nešto. Tak držiš, zato što kad udaljiš, padna kamera crni bude ekran. Pa ajde lijepo ti nemoj sebe gledati, ja ću te gledati. Ma šta ti znaš šta bude crno majmune jedan? Važna obavijest telodvorni. Josip je u biti homoseksual. Nešto novo? Ali mislim na tebe, ne na Nova Sela. Pa znam, nešto novo. Zato me voliš toliko. Da. Kaj to je to? Nije ti bed. Tako. Nije mi bed. Zato ću ja početi pričati o tvojim lesbo aktivnostima. Da, koje si to lesbo? Pa čućemo ako ti nastaviš. Ja misliš, izmislit ćemo ako ti nastaviš. Tako nešto. Ako ti izmisliš. Dobro, sad si fakat dosadna, koliko ćeš Ma ne kopat mogu zube. ga šupat nikad.
Ok, kam sad idemo? Idemo naći... Hoćeš u... A ne, u Bauhausu ne možeš ništa. Idemo u Kiku, onak, i nađemo uopće Brinda s druge strane. Dobro. Kaj mi ćemo gužva sada doma, ona... Pa gle, 7 Milky Way gužva. U 5 su uglavnom gužve i oko 8. Ali probat ćemo izbjeći tu gužvu ipak. I evo, stigli smo doma nakon napornog dana. Potrošili smo lovu na ništa. Dakle ništa, ja imam Marilyn Monroe i Coca-Cola. Ona nije Marilyn Monroe. Je. Nije. Kupila sam Marilyn Monroe. Kaj nisi kupila onu ženu? Ne. A kmrljo jedan. Uzmi moju laptop torbu. Uzeo sam ga kod mene. Kaj je u torbi? Da, ajde. Hajde. Magarac. Sve ja moram nositi. Da, Olfo. Gentleman. A kao nisam. Ajde, reci nisi gentleman. Nisi gentleman. Nemoj me tući. Ovo sam kupio jer me podsjećalo na mlade dane. I sad idemo Elu pošpricati jednim. Ne! Ne! A prazan je on koji je. Ne, šprica, znaš da mrzim vodu. Odradi prezentaciju, želim se ići tuširati. Evo prezentacija. Čekaj, to si kupila? Da, kaj nije prejebano. Ne, ono je bila prejebana, ovo je okej. Ne, super je. Nije, Je, baš je dobra. Pazi, budalo. ali ona je bila bolja, ozbiljno. Ali ne znam, glupo mi imat nekaj kaj ne znam kaj je. Jel ti sviđa Coca-Cola koju sam kupila? A jebote, Coca-Cola. Pa gle Josipa, koliko para trošim na nju, mislim da je samo u redu staviti njenu sliku. Mislim da je u redu da ti oni poklone sliku i, Mislim da je u redu da i meni... plaću mjesečnu. Da im i šleper kola po mogućnosti. Kad već umirem, da umirem u stilu, u velikom stilu. Tako. Djeco, sve ovo me koštalo oko 120 kuna. Kupiš poster u Kiki ili Lesnini ili tak, knjižari ili nešto. I onda kupiš ovaj jeftini okvir koji je u biti samo staklo. Da. Aj bok. Sad idemo smetat Elu dok kaka to najviše mrzi. Mala, jesi gotova? Ne. Još nisi gotova? Ne. Kad će biti gotova? Evo, za 30 sekundi. A kaj tak teško ide? Da. Baš se mučim, ali nikako. Kaj? Mučim se, ali nikako da ode. Možeš mi otvorit vrata. Pa ne mogu se. A moram pišat fakat. A jebi ga, kad ćeš pišat o kakama, ono. Pa da. Mali, odi! Ne idem nikam dok ne otvoriš vrata. Dobro, da baš inzistiraš. Pa znao sam da nekako ću ono idiota jedan, što radiš? Skidam šminku. Da. Zašto smiješ kidaš šminku? Dobro da je makni. Ovo je baš bilo ono. Prikladno, prije spavanja. Ajde, ugasi to, idemo. A ček sam da vidim kaj je imala fanu šminku. Ajde. Jesi ti trudna? Skužili su nas Josipa, gotovi smo. Da. Da. Do jaja. Volim tko iz tvoje obitelji Balaševića. Ako sam ja obitelj voli. Ela i Hello Kitty prijatelja dva. Čekaj, idemo staviti Hello Kitty prvo. Dok sam došao doma šetat kana. Šta? Došao sam doma i majka mi je pokazala neki članak Dobro. u novinama. Okej. I kak je neka žena posvojila malog Nigerica, ona. Dobro. I uglavnom ima stara ti već nabrjena full duže godina da želi posvojiti nekog čađevog malog Daj mi mobitel. crnca. Ja nemam ništa protiv, ja ih isto obožavam. Dobro. Ona ti obožava crnce više nego bijelci. Ne. Baš ih obožava. Dobro. Rasist? I rekla je da bi
htjela posvojiti malog crnca. Ono baš da joj dođe doma i to. Da, malog baš da ga odgoji i da živi s nama. I sad rekla da bi to napravila kad riješi stan i kredit i sve to, da se ustebila, da ima svoje novce, da ima veliko mjesto za živjet, kuću, veliku, vrt, životinje, bla bla bla, i rekla da će to ziher napraviti. I ja sam pristao da ću ići po skrbništvo po pola. Kad ćeš biti father of your brother. Da. Uglavnom sad sam se sjetio bio dok smo pričali o crncima u Africi i meni će biti drago, imam prozor. A zakaj ne mali Japanese? To sam htio reći, ja bih htio joj predložiti možda da Japanca malog, ali ne želim da ispadne ko da biram pesa, pa da mogu birat koju rasu želim, znaš ono. Idemo spavati. Jesi skužio da sve snimke prije spavanja su uvijek tvoje? Ono, ja tebe snimam. Da? Da. Kad sam zanimljiviji od tebe, ja bar igram Angry Birds. Ne, ja sam ružnija od tebe prije spavanja, pa. Da, ajde vidimo kako to izgleda. Pa ne, vidit ćemo ujutro. Ujutro sam onako ekstra. Ne! Ne, fuj! Ne! Ajde. Ne! Ajde, pokaži svoje kmrdljivo lice. Neću. Lice je Ele Dvornik. Ako se ne okreneš, ja spavam na jastuku večeras. Okej. Daj mi jastuk. Daj mi jastuk. Zašto nećeš oči otvoriti? Zato što ih nemam. Kmrda jedna. Ništa, idemo spavati, ajde, laku noć. Laku noć. Jesi pritišao svečanu? Sad je... Ok, pola 2 je. Na sreću probudila sam se u 12 danas. Josip se zbudio ne znam koliko. 10. Došao je doma u 12. Htio mi je oduzet leće. Trčali smo ovoda. Ja sam zapala za ovu tu žicu. Pala sam upravo ovdje. I desilo mi se ovo. Ok, imam tu ranu. Imam tu ranu. Imam tu ranu. I imam tu ranu. Piše ti zađe van i lijepo im ispriči šta ti se jučer desilo s Bogom. Žena, jesi gotova? Ok, sad treba naći nešto za obuć. I spremna sam. Kika, pokušaj broj 2. Da, ovaj put ćemo uspjeti garantirano. Da? Da. Ajde, hodaj. A što je Kaj misliš, ali kad ovak u Ferrariju bude vruće? A ne. U Ferrariju bude... Daj zabri na kožu vruću sjest. Kak je to negdje? Fuj. Probala sam, zalijepiš se. Da, ali još onak... Ovo je još okej, ono... Kaj je to uopće? Da. Tekstil. Tekstil. Au. Lijevo ideš, lijevo, Ajde, ne. Šta je ovo? Wow. Aj, stavi glavu. Aj ti stavi ruku, molim te. Fuj! Šta fuj? Fuj, ljepljivo. Joj, ovaj jastuk je ono... Fuj, i glavo. Šta? Prljavo je. A to je diranje, kad svi diraju ono. Ali staviš jastučnicu, čovječe. Ovo je predobar jastuk. I dođe, dobro. Ne bi smjeli slikati na te. Aha, dobro. Ne smijem snimat zato što ću snimku poslati u kinu da nam naprave kopije jastuka. Ovo je fakat... Dragi ljudi koji radite za Kiku, a niste prodavači, nego voditelj ili nešto, zašto vi nama ne date da mi snimamo unutra, kad možda netko vidi nešto na kameri i poželi to kupiti? Dakle, mi malo reklamu radimo, ali ne mislimo ništa loše. Zašto sad ja ne bi mogla snimati? Evo sad ću baš snimati. Di si bio? Evo sve sam sad snimala. Šta je sad? Sad ću dobiti sudsku tužbu od Kike. Neću. Hoćeš. Ne? A šta ako svi koji vide ovo kupe nešto? Kaj si kupio? Kupio sam dasku
Dobro. Tanjur. Delu. Dobro, i podloške. Podloške kakve tvoja mamica kupila sam je bio kreativni uz 3 boje. Pljuki! Pljuki! Idemo šetat, ajde. Pljuki moj. Ajde! Ne znam baš. Please! smo pričuku vremena. Jedna pljuga, ajde. Pljuga vremena. Pljuga vremena, ajde. Please, please, please. Diš mi hlače. Please, please, ide. Puki će obući zelenu majicu. I onda će Pljuki obući zelenu majicu. Hodaju u ista majica. Pljuki. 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 Where is your majica? Možda mami. Ne, a gledaj kak mi dobro stoji. Mali broj. Pa uzu Solarić. Uzio sam M. Ten. Au, kurac, definitivno ovak ne idemo van. Zašto? Hoćeš misli da smo frikovi? Pa da, onak. Ma daj, boli me briga, idemo, ajde. Ok, ovo je naš predivni kvart. Naš predivni potok koji tamo s druge strane rovaju. I ugrađuju mu pločice. I onda izgleda odvratno i ne postoji više žabe ni ribe u potoku. Ovo je Ela, opaka Ela s pištoljem. Samo sebe sam uzala. Da bar mogu onak prozor neće pogoditi. I razbit. To bi bilo. S vodom. Možeš auto pošpricati, ajde pošprici auto, ajde. Kill the lights, please. Ovo je moja Hello Kitty. A ovo je Josip s Hello Kitty. Šta radiš to? Možete volim dok stoji žena sentimentalna na jastuke i pliše. Pa, nemoj zezati Da se. sam Jozu bacio. Onak savršen je, onak savršen. Čekaj, moram se sad snimiti. Svršen. Predobar je Hello Kitty. Ja se pa ćeš reći ljudima laku noć. Ajde, bar to napravi, ajde. Laku noć ljudi. A daj pogledaju ljude, pa ne budi bezobrazan. Ajde. Laku noć. Laku noć. Svi koji vole Elo.